da ponovimo. Da. Ovo je sada završna faza betoniranja, to jest izvlačenja, ja ne znam sada da li je izvlačenje ili je betoniranje, samo tunelske podgrade u tim bočnim prolazima između dve tunelske cevi. Znači iz ovog tunela može odavde da se prođe u onaj tunel. I u slučaju da se havarija desi u ovom prednjem delu tunela, a da su vozila u ovoj kolovoznoj traci, onda se preusmere ne vozila, ali ljudi i sredstva mogu da komotno evakuišu. Zato jeste bitna stvar da se u tunelu vodi ta aktivna bezbednost, da se snima sistemom nadzora i da se pravovremeno reaguje na sve ove eventualne defekte, nepravilnosti itd. Vrlo je bitno da se u tunelu ne dolazi do, ni do preticanja, ni do ostalih bravuroza kako obično vozači rade. Treba imati tih 400, 500, 600 metara, zavisnosti od dužine tunela. Biće kamera, je li tako? Apsolutno, biće kamere koje će vršiti nadzor kretanja vozila i u zavisnosti od težine saobraćaja, uslova puta, propisivati brzinu kojom se kreće u tunelu saobraćaja. Jel se sada uklanja tunelska cev ili se ukla podgrada ili se... Molim, Sofija. Da, izvolite.